Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje. Svi koji me prvi put gledaju, dobrodošli. Ostale vas sve baka ljubi. Hvala vam što ćete pratiti i ovaj Baki recept. Danas ćemo napraviti jedno slano jelo. Volite da kuvate. Slavna tačka. Biće to pileći bataci u praziluku, paprici i paradajz. Kako je to fino. Još uz to može da dođe i malo krompir pire, neka sudnica. Koji je to ručak. Za ovaj recept bit će nam potrebno dva bataka i karabataka. Zatim malo paradajza, jedno 3-4 paprike, vidite koliko želite, koliko vas ima. Jedan prasi luk, oko 50 ml ulja, malo soli, malo začina po želji. Idemo sad to da napravimo, zaista ja ovo obožavam, ne znam vi, ali ovo je za mene savršenstvo. Najprije ćemo isjeckati, odnosno isjeći ovako na pržiće ovaj prasi luk, propržiti i dodati propržiti nju, pa kad se ona proprži malo, dodat ćemo patake i na kraju paradajz. Ništa teško, recept je baš namenjen za mlade početnike, mlade mame koje žele da imaju želju da kuju i kreću u svijet kulinarstva. Pa evo bake im serijal recepta će im pomoći, svi vi koji zapnete, potražite mi na Facebooku i pitajte slabo na baka će mu svemu pomoći, kao i svima do sada. Idemo, dragi moji. Ovo jelo možete spremiti i sa običnim lukom, međutim, mnogo je lepše kad se to sprema sa prazilukom. Sad je sezona praziluka i onda možete slobodno iskoristiti to. Batake možete propržiti posebno, znači izdizati pa ih onako fino ispeći, pa posle samo dodati u ovo, a možete ih dizati zajedno sa lukom i sa šargarepom, sa paprikom, paradajzom. Znači po vašoj želji može i jedno i kad nam se sve ovo upržilo, dodajemo paradajz. Paradajz možete oljuštiti, a ne morate. Možete posle naknadno povaditi. Meni su bili malo sitni. Malo sitan paradajz, to je sad već zadnji izdisaj iz vašte. Tako baš ako bude neka ljuskica, izvadim je. E, sad neka se i ovo malo prodista. Ja sam meso posebno
izinstala i malo propržilo, pa ću ga sad samo posle spustiti u to da se još malo prokrčka sa time. Evo. Kako je to dobro. Ćemo to da smanjimo i neka se sad to još malo prokrčka. Evo, s ovim je naš recept gotov. Znači, malo nam se prokrčkalo još. Uz to možete dodati malo krompir inač ili krompir pire ili već šta želite kao prilog. Evo mene. Evo i moje duntoše mog hleba. Nije mi tu deka. Svi koji prate bakin kanal, rekla sam da je dejka. Sam ispekla jedan hleb za mene. Ne mogu da idem do grada to sad da kupujem svaki dan. To će za mene trajati dok on ne dođe. Evo i današnjeg recepta. Evo kako miriše. Kako mami je. Ništa lepše nema od divne hrane. Koja odmah utiče tu i na oči. Gladni smo, gladni smo. Eto, dala sam vam predlog kako spremiti ručak. Uz to, kaže, može jedan pire, lijep, nakon onaj bakin. Može staviti, kako budete, malo pirinač, pa možete dodati pilav. Ili već šta želite. Napravite ovaj na brzaka, to je za 30 minuta gotovo. Poslušajte me i bit ćete zaista oduševljeni. Ako napravite, slikajte mi i pošaljite mi na Facebook stranicu Bakina kuhinja domaći video recepti i Bakini video recepti. Lajkujte te stranice i postanite član Bakinog kanala i uvijek ćete znati, dobiti obaveštenje da je Baka postavila nov recept. Prijavite se obavezno na Bakin kanal, to je besplatno, ništa ne košta, 100 puta sam rekla. Svi se plaše nešto će platiti, ne. Baka plaća, baka časti, znači snima, postavlja, sve radi, sve sama, dejka iza kamere, sad trenutno nije tu, ali doći će nam, Bože zdravlje. Znači prijavite se i baka će mi slati svako jutro novo obaveštenje o novom receptu koje sam postavila. Pišite i družite se na kanalu. Hvala vam za pomoć kada se nešto zamolim, kada dobijemo nekog padobranca da obranite kanal. To je pravo, zaista. Tako treba. Svima se zahvaljujem. Znate o čemu pričam. Do sutra, baka vas voli i ljubi. A i dejka vaš. Odavde do neba, do zvezda i do Boga. Neka nam Bog svima pomogne da nam da što više zdravlja. Kad imamo zdravlje, sve ćemo imati. Biće i para, biće svega. Kad se zdravlje izgubi, onda nam ništa više nije potrebno i ništa nam više ne može pomoći. Eto, to je bilo sve. Do sutra ujutru, do novog recepta i novog druženja. Svako dobro, dragi moji. Čuvajte mi se.